Pozdrav svjetlosti duše i dobrodošli na naš kanal Tarot Freja Vizije Poseidon. Poseidon neko vreme je iz privatnih razloga nije bio tu, zato nismo snimali, tako da sada nastavljamo ono normalno. Radimo posljednju dekadu jula, zadnjih 11 dana jula izborili su se prvo vatreni znakovi. Tako da radimo sada znak ovan, znači kolektivno otvaranje poruka. Radili smo ono? Radimo lava. Lava. Dobro, radimo lava. Ja se izvijao cijel dan, ono snimam po ceo dan svaki dan, znači više ne znam ni šta snimam, nikada koliko rano snimam. Tako, radimo lava. Ja se izvijao, znači radimo lava, hvala kolega što se mi ispravio. Radimo lava. Radimo posljednju dekadu jula, kao što sam rekla, istina je. Od 20. do 31. jula za sve vas koji imate sunce, mesec, poznak, Veneru u znaku lava. Znači kolektivno otvaranje, kao što sam rekla, poruka neće rezonovati s svima, prosto to je nemoguće. Zato ako intuitivno osjetite, uzmete poruku, ako ne, nismo se ovaj put poklopili, pogledajte gdje vam je druga planetarna pozicija, možda se tamo u tom čitanju više pronađete. Ja ću raditi tarot, Poseidon do Lenormand. Da. I to je to. Ovo je prva karta koja se pojavljuje. Karta lisice, ili ti karta nepoverenja, ili ti karta obmana i laži. Dakle, dragi lavovi, samo je pitanje vremena, bez veze sa kartom vremena, samo je pitanje vremena kada će maske lagano početi da blede ili ti da padaju. Ja ovdje vidim da je previše toga uključeno ove dekade. Previše tih, da kažemo, energija, manipulacije, uključeno u vaš lični život ove nedelje. Ili ove dekade. Da budem Dekade, da. Dekade. 11 zadnjih dana. Čak kod pojedinih, da tako kažemo, lavova, može doći do prekida komunikacija, prekida veze, prekida partnerstva, prekida ljubavi. To je neka transformacijona energija koja će biti pokrenuta. Dakle, laži, obmane, manipulacije, sve ono što se dešava ili se dešavalo u prošlosti, vremenom dobija na težini, sukobi će eskalirati kod dosta pripadnika ovog ili pripadnica ovog pola i doći će do mimoilaženja. Međutim, imamo i kartu sudova ili institucija, što označava, ili kartu težine, što označava da ovo je veliki problem koji nije počeo pre par dana ili ti pre par nedelja. Ovo je neki veliki problem koji se jednostavno tu u vašim životima, da nekih par meseci ili završni. Upadam da je završni ciklus, bukvalno se pripremaju za kraj nečega. Tako je. I ovo je, ja bih rekla, porodičan neki odnos. I ovo je, kao što vidite, karta kompasa i karta sunca, što znači da vi najverovatnije morate preduzeti nešto, vi koji se nalazite u toj energiji, u tom procesu, morate preduzeti nešto po pitanju vašeg života da bi energija sunca bila prisutna tu. Dakle, ne trebate sedeti u stanju quo, u stanju čekanja, već trebate preduzeti akciju koja će pokrenuti energiju sunca, što označava, ukoliko ste recimo u procesu, ajde da tako kažem, raskida, prekida, vi biste morali vidjeti kojim načinom dalje, kao što ovdje vidite, kojim načinom dalje nastaviti da biste pokrenuli energiju sunca. Ne trebate biti, jer postoji mogućnost, kao što vidite, ono do energije sunca je energija medveda ili energija hladnoće. Postoji mogućnost da ćete pokrenuti energiju sunca ili ćete doneti kod vas, prvenstveno kod vas, energiju nestabilnosti, energiju depresije, energiju nezadovoljstva, energiju destruktivnosti, zahlađenja i tako dalje. Cijela istina. Sada, kao što vidite, i novi početak. Dakle, i novi početak vam sledi sasvim definitivno ukoliko ste u potrebi, ne mogu da držim sad
ovako da bude, ukoliko ste u potrazi ili ukoliko jednostavno imate strah da ćete biti odbačeni, da nećete biti prihvaćeni po pitanju ljubavi, tu se duboko varate jer je energija ovog medvedića, da tako kažem, povezana s tim, vaš strah da ćete biti odbačeni, nemojte biti u strahu, nova ljubav je na pomolu, nova ljubav može da usledi već u narednom periodu kroz par nedelja, par meseci, uopšte nije bitno kada vi jednostavno date prostora za to, jer kao što i sami znate, ova veza, brak, šta god je u pitanju u kome se trenutno nalazite, nije sudbinski predodređen, nije energija postojanja i kreacije, već je na neki način osuđena na kraj, propasti kraj. Tako. Šalimo se, nemojte zameriti. Da. Mislim, nije lepo da se smemo, rekao me je to mučno i bolno. To su sve transformacije. Ali to je sve da rastemo. Ja ovdje zaista imam rast. Evo ovako, kod mene je izašlo da se završio, jesi? Da. Kod mene je zaista izašlo da izlazite, znači meni ovdje imamo 3 mača, imamo papu, 10 pentakla, viteza pentakla, pa zatim 10 kupa, pa mesec, pa visoka svešteljica, 4 pentakla, snaga i vitez mačeva. Znači, definitivno u ovom odnosu kreću da padaju iluzije koje su ovdje bile, da kažem, iskreirane. Na ovom odnosu se radilo, ja ne mogu da kažem da ovo, zato što vam kažete, ovo je trajalo. Ovo je trajalo, ovo se gradilo, na ovome se radilo. Dugo vremena. Da, ovdje je bilo i da kažem lepih stvari, nije bilo samo da kažem u ružnih, znači bilo je ovdje i lepih nekih stvari, ali je bilo dosta, evo prva karta 3 mača, mislim povređenost odmah, ranjivost, bilo je to odmah u startu, vjerojatno nekih laži ili utice više ljudi u ovom odnosu, ovdje je stvarno bilo planova i želja da se gradi i da se stvara kako materijalno, tako duhovno, emocionalno, da se ima sreće, ljubavi. Međutim, ovdje je neko nešto naučio. Znači, papa priča o tome da je ovdje neko nešto spoznao, naučio da doživio neko, da kažemo, prosvetljenje. I ovo su ljudi koji znaju da vode, da spajaju, da kažem, i crno i belo i da prave taj balans unutar vas. Ovdje, koliko god je neko gradio taj balans unutar ovog odnosa, znači ovo mogu biti porodični, vanbračni, da ste živjeli zajedno, znači ovdje se stvarno radilo na snovima, na željama vezano za ovu porodicu ili šta ste već gradili ovdje. Međutim, ovdje mi je neko puno bio u iluzijama. Ovdje je neko gajio jako velike iluzije da će ovo da uspe, da će ovdje stvari neke da se promene, znači iako ste se vi promenili, ali vaša osoba kao da nije, da ste negdje gajili. U Lenormandu što isto može označavati. Pa ne znam kako ti tumačiš, ja tumačim iz ovoga. Da, pa sad te slušam pažljivo i baš, jer tu ulaganje neko želeo ovako, tako je, ovdje je neko imao, da kažem, lepe planove i vizije za budućnost i ulagali ste na tom i radili, ali kao da je ovdje samo vi, kao da je jedna strana gajila iluzije da će i ta druga strana nešto da uradi, kako da kažem, po pitanju ove sreće i ovoga svega. Međutim, ovdje postoje iluzije. Ono što ja vidim da dolazi u sljedećoj dekadi jeste neka spoznaja koja će vas ojačati i dati vam moć da negdje pričate o tome i da konačno krenete, da kažem, da shvatate šta se dešava i da pričate o tome i da se ovdje, da kažem, znači, bit će neke rasprave, bit će svađe, da kažem, imam dole na dnu deka 5 štapova, znači, bit će neke rasprave, bit će konflikta, bit će, da kažem, opasnih reči u akciji, znači, ovdje mogu da se preduzmu i, ne znam, razvodi braka, suđenje. Može. Znači, može i tu tih stvari doći, ali bitno je da pratite vašu intuiciju. Ovdje može da vam dođe, da kažem, poruke kroz snove, kroz sinhronicitete, kroz neko vaše unutrašnje biće, vaše više ja univerzuma, znači da izađete iz ove energije, ali ovdje imamo 10 kupa, znači neko ovdje živi u iluziji da je sve super, srećno, savršeno, ali međutim mnogo je daleko od toga. Znači ne vidiš razvod kao i ja. Šta mi znala? Pa doći će ovdje do razvoda, ovdje dolazi, ovdje sad ja vidim pripremu pred završen ciklus. Da. Znači bukvalno se pripremaju za jedan kraj, a šta je, ovdje treba intuicija da im kaže šta i kako dalje, da ih stabilizuje, da im da snage i da krenu u realizaciju. Ovdje će sigurno doći, ali pazi, gle ovo, jedna 5 štapa, gle 5 kupa. Da. Ispod, gle 4 mača. Razumeš o tome ti, znači ovdje mora doći do, ovdje postoji jako velika jedna težina, bol, patnja, povređenost. Ovdje neko, kažem, gajio nade, optimizam da će stvari da se reše. Jedna strana jeste radila na ovom odnosu, ali džaba, druga nije. Samo vam jednu trenutak, monete, to si mi davno rekla, a ispravim ako grešim. Kada ti
evo sada pričamo malo i ubacujemo i čitanje, imat ćete i afirmacione poruke za kraj. Zašto su tarot očitavanja po tebi bitne? Jer na taj način, kako si mi objasnila, na taj način ljudi dobijaju na neki način smernicu. Dobiraju smernicu energetsku otprilike i onda znaju kako da manipulišu tom energijom. Znači ako im se nešto ne sviđa, kako da menjaju, kako da upravljaju tim energijama. Sve ovo trenutni potencijal energije da se pripreme na kontu trenutne, da kažem, energije koja je u kolektivu. I bolje da znaju da bi ljudi mogli da se pripreme. Ako je neko u ovome, znači vi možete da se pronađete i da znate otprilike, intuicija vam govori, dobijate poruku, znači dolazi mi neka priprema da se to promeni, da se sprema, imaću snage, znači otprilike da ljudi znaju kako da manipulišu tom energijom, da se pripreme kako, ili ako nešto hoćeš i ti da menjaš, mi uvek možemo nešto da menjamo, jer nama je dati slobodna volja, ali kako menjamo? Tako što živimo to što hoćemo da promenimo. Znači ja sad dajem primere. Primer za ovo čitanje, recimo, kako bi ti... Naprimjer, ako ja hoću ovo da završim, znači okej, znači sigurno sam dobila pratit ću signale, daću sebi, ne znam. Rezonuje sa tom očitavanjem. Ako rezonuje sa mnom, davala sam, nije uspelo, to je to, znači intuitivno pratim, treba sebe da stabilizujem, znači treba mi snaga, treba da pričam o tome što me muči, da nađemo rešenje. Ja bih to tako shvatila, okej, znači treba da preduzem nešto, da nađem neko rešenje. Ali kažem, tarot otvaranje se uvijek baziraju na trenutnoj energiji, ali mora da shvatite da je ovo kolektivna energija, može njih 50.000 ljudi da gleda ovo. Ne može sa svakim da rezonira, s kim rezonira taj će osjetiti. Većina ljudi dođe zatim na lično čitanje kada osjeti da rezonira s njima i onda na ličnom čitanju mi vidimo u stvari poentu svega i šta se dešava. Znači, tu ne može da se sakrije, radimo jedan na jedan, ovako je drugačije kad se radi kolektivno. Ovo je znači samo smernica gde ovde ja kažem neku gaji nade da će ovo da uspe, ali neće, ima povređenost, međutim kažem ovo će neko da sazna, da spozna, da dobije snagu, da ide napred i da ide dalje. A to je sad na osobi da će ona da preduzme akciju, da iskoristi tu energiju ili će da da još 10 puta pokušaj toj osobi pa će onda da odustane. Mislim, ili će ta osoba možda umeđu vremenu da se promeni. Znači, sve zavisi od te naše slobodne volje. Tako je. A ovo je samo potencijal energije koji je tu i sad na vama je šta ćete vi da uradite kad do toga dođe. Dakle, i po Lenormandu, kao što smo videli ove dekade, i po tarotu, mi kupimo tu energiju težine, svađe, što može biti veoma verovatno prisutna. Znači, pripremate se za jedan kraj, mi kupimo takve energije koje su povređene, koje su dugo u ovom odnosu, ovo može biti ljudi od 5, 6, 7, 8, 9, 10 godina u braku, da žive zajedno. Znači, ovde se radilo na ovome, trudilo se, jedna strana je stvarno imala nade, optimizma, međutim, ta ista strana i gubi, da kažem, i gaji lažnu nadu da će tu nešto da se promeni. A možda je i nekom previše, pa nešto sada menja, recimo. Pa, pazite, da bi se, bar ja to tako gledam, sad ne znam kako ti vidiš, ali ja smatram da kad su oboje u vezi ili u braku ili žive zajedno, da obe energije moraju da rade na tom braku, jer ljubav nestaje, sve nestaje ako ti ne neguješ i ne gajiš. Tako da ne može jedna strana da radi, da daje ljubavi, da gaji, da se trudi, a drugu stranu da izvinete na rečniku da ga bole kurac i da očekuje, pa ja više volim ovo, i da očekuje da će sve lepo da cveta, pa neće. Znači ne može jedna strana da se trudi da radi i da se gaji, da sve, a druga stranu da bole uvo i da će sve samo, znači to je nemoguće. Maki, oprosti, možda je druga strana jednostavno odustala ili ne vidi. Pa ako je odustalo, onda treba da se kaže, ne jedna osoba da se muči. E pa to su one laži koje sam video. Ti si dobila trojku onih mača, tako, povređeno srce, povređena emocija, laži. Neko je ovde nekog povredio, to definitivno. Ja sam rekla ima ovde više ljudi. Hoćemo na afirmacijne poruke, kao što vidite imamo i ove malo sukob mišljenja, malo se mimoilazimo, malo se, u stvari... Pa ne bih rekao da je sukob mišljenja, nekom kada je dosta, kad mu je previše, onda kažeš, ne mogu više, to je to. Ili daj da nađemo nešto da menjamo. Znači, mora da dogovor kuću gradi. Znači, bez poštovanja, bez dogovora, bez kompromisa, nema ni braka. Nema budućnosti. Znači, mora da postoji prvo poštovanje među partnerima. Ako mi ne poštujemo jedan drugog... Dobro, svako greši. Znači, nema, okej, možda pogrešiš, ali okej. Samo jednom. Pa kod mene samo jednom, za druge ne znam. Tako je. Ajde, lavovi da vidimo. Ja ću izvući jednu anđelsku karticu, jednu afirmaciju, koja može da... Ali evo, vidjet ćemo komentare naših pratilaca, pa da vidimo šta oni misle. Šta vi mislite?
o muško-ženskim odnosima i šta je ključno u tom odnosu. Jako lijepa karta. Vaše spiritualne sposobnosti ili vaša snaga kroz spiritualnost ili vaše moći. Anđeo moći. I sada, prevod bi bio ovako, doslovno. Vaša intuicija radi za vas. Nemojte bežati od vaših vizija. Jako lepa anđelska karta. Intuicija. Evo, ako ja imam da gurate kroz bilo koju nesigurnost, prva četvrtina mjeseca u znaku raka, druga karta je novi mjesec u raku, malo da se opustite, lavovi, i da držite vaše srce otvoreno. Ovo je prva četvrtina mjeseca u znaku vage. Tako da malo da se opustite, da idete da gurate kroz nesigurnost i da bukvalno držite srce otvoreno, znači da bude magnet, da privlači, da vidim samo što je na dnu deka. Budite ponosni na sebe i uvijek treba da budemo ponosni na sebe. Posljednja četvrtina mjeseca u biku. Ovo je afirmacijna karta. Svojim mislima mogu da prevaziđem strah. To je strah od promene, verovatno. Pa čega god je strah, bilo koji strah zaista možemo mislimo da slušajte vašu intuiciju, prevaziđete strah, izvedite nož. Moramo, kod mene ja sam radila jedan video na mom kanalu, Astromagica, meni izvajte koga zanima temu manifestacije vezane za jedan serijal o kome pričam i baš sam danas radila taj serijal, da nije dovoljno samo misliti, jer naše tijelo također je magnet koji privlači, manifestuje i pamti, tako je. Tako da nije dosta samo pričati, govoriti, pisati pozitivno, već treba vibrirati i osjećati to da bi to živeo. Tako se manifestuje u stvari privlačimo stvari u naš univerzum i postojanje. Malo smo produžili ovo, ali tako je energija verovatno zahtjevala. Pišite, komentarišite, jedva čekam da vidim vaše povratne, pogotovo u vezi ovu temu što smo pričali i spomenuli tako slučajno. To je to, subscribe-ujte se ako do sad niste. U nedelju, da vas obavestimo, držimo live, sad ne znam koji datum pada sad u nedelju, ali dotle ćemo raditi sve znakove tako da ćete svi biti informisani, pa vas očekujemo u što većem broju. Sad vidjet ćemo u koje vreme u nedelju, ali bit će nedelja, to je sigurno. Večernji sati, verovatno. Pa tako je, da, popodne, večernji sati ili tako nešto, vidjet ćemo još. To je to što smo imali za vas, mi vas ljubimo, volimo, grlimo i kao što uvek kažemo, volite sebe, kad volimo sebe, onda volimo čitavo postojanje univerzum. Pozdrav i uživajte, vidimo se u nekom sljedećem čitanju.